Opet zajedno imam novu temu za vas, jedva čekam da je obradimo. Zašto uopšteno radim ove video snimke i šta se tu događa? U video snimcima, ako ste primetili, proučavamo postojanje. Svi ti video snimci koji daju konkretna objašnjenja kao analizu, oni trebaju da vam pomognu da uvidite sebe gde se nepravilno dajete, da prepoznate gde je tu, gde nešto što vi radite sa sobom, gde vi svoje postojanje umanjujete. Tako da, to je jedna stvar. Druga stvar su video snimci na osnovu toga, pošto znate gde ste sa sobom grešili, sami sa sobom. Znači, ja ne mogu da vam kažem, to je vaša greška. To vi uvidite na osnovu analiza, onda na osnovu toga možete da postavite sebi život postojanja, povećanja vašeg postojanja, ne samo vašeg, nego uopšte i društva. Ova tema će se tako i zvati postojanje. Zašto ja hoću ovaj video da snimim? Zato što primećujem kod ljudi da ne prave tu razliku i da ih zbunjuje kada ja radim neke analize. Odmah se kreće razmišljanje, verovatno, ovo je meni negativno, ovo meni nije u redu. Međutim, vi jednostavno kroz život dok funkcionišete, planeta je takva da ima sve te analize, sve to tako kako jeste. Da bi vi mogli da kreirate, da postojite i da svoje postojanje proširite, sami sa sobom dužni ste da razjasnite sebe, da pronađete, znači analitički da pronađete pojašnjenje i da bi mogli da zaista date energiju od sebe da vi razvijate postojanje. Razvijanjem s osnovnog postojanja razvijate postojanje društva. Evo, daću vam banalan primjer, ništa nije banalno. Znači, kada sam bila bolesna od karcinoma, imala sam želju da budem zdrava. I uspela sam da prosto karcinom ne stane. To je vid postojanja i kreacije. Da bih dalje mogla da živim sa činjenicom da sam ja to uspela, da je to moguće i da ja to jesam, prosto sam morala sebi da razradim analizu čovečanstva u pozitivnom smislu, u plusu znači. Ja zato potenciram taj plus. Kako bih mogla svoj plus i plus čovečanstva dalje da kreiram. I tu dokle god čovek ne dođe k svesti da je to moguće i da su analize veoma bitne da on promeni strukturu svog ponašanja, dotle čovek se vrti u krug. I šta se događa? Ovde je pozitivno, meni je super, tralala, ahaha, muzika, pevanje, sve to super i onda opet neka tuga, neka ljutnja, neka nemoć, namesti se ovo, desi mi se ovo, te auto, te stan, te ovo, te ono, sve nešto nije u redu. Te muž, te ovako, te onako. Kada vi postanete svesni postojanja, i postojite, ali zaista iz plusa postojite. Kada imate sve to posloženo, šta se događa? Vi postojite sa vašim plusom, pozitivom, kako god vi to hoćete da nazovete. Ali zaista onda znate šta je ta pozitiva. Sve te analize i sva ta učenja, odnosno saznanja, vam omogućuju da vi unutar sebe nosite plus. I onda iz toga što ga nosite, vi ste u svakom momentu svoji na svome. I šta god šta se dešava, vi ste svoji na svome. A onda, pored toga što
je to ide u takvom pravcu što ste svoj na svome, onda vam se situacije događaju samo po plusu. Zato je taj plus veoma bitan. Plus kao plus je put kreacije, razvoja. I samo onda možete vi da ga osjećate, da ga živite, vibrirate, dajete od sebe i ostvarujete konstantno. Ne govorimo o kratkim momentima, konstantno. Kada vi to i jeste. A da bi bili, učenje vam je bitno da spoznaje u sebi. Ja sam morala sebi sve to da razjasnim i objasnim. Da bih mogla da živim u miru. I zaista živim u miru i kad, na primjer, bilo je slučajeva nešto da se desi, da neko drugačije, primjera smrt, evo, glumca nedavno. Znači, prosto je tako, u miru sam. Znam, svi tuguju, razumem, ali ja nemam izbora po kreaciji trenutno zato što se to desilo, to jest ja nemam izbora nego da budem u miru, po plusu. Ok. Niko ne pobija da nije bio sjajan glumac, da nije bio inteligentan čovjek i da nije radio sve što je radio. Naprotiv, hvala na onome što je dao. Hvala, zaista hvala. Ali to je to. Ja, ako želim da razvijam dalje kreaciju, ako želim postojanje da se širi, meni je fokus na postojanju, na to dalje, na stvaranje. A to je to. Razumete? Mir u nama. Nema tuge, to je to.